Vidim da su svi tu. Vreme je da počnemo. Šta želi mala da jede? Hajde, pokaži nam šta si nacrtala. Ja želim hamburger. Hoćete ga spremiti? To je lako. Šta ti je, vampiru? Jel me to zadirkuješ, glupi zombi? Tako je, plaši me se. Ova lepinja mi ne odgovara. Da, ovakva je mnogo bolja. A ja ću koristiti crnu. Ma nemate vi pojma. To mi ne treba. Možeš li da paziš malo? Šta ima još ovdje? Beli luk. Vampiru, želiš? Sklonit od mene. Uj. Pa dobro. Dakle, gdje je moja lepinja? Evo je. Da, savršeno. Gledaj, Wednesday. Vampiru, vidi. Ma nemate vi pojma. Sad mi treba povrće. Moram ga iseći, tako je. Jao. To nije baš lako. Jao, izvinjavam se. Nisam namerno. I ti izvini, Wednesday. Ovo sve ide na lepinju. Tačno, treba i meni salata. Odlično. Zombi, bu. Obožavam da te plašim. Dakle, stavljam salatu na lepinju. Gore ide paradajz. I naravno, pljeskavica. Treba samo oblikovati mleveno meso. Da, divno. Također ću napraviti mom hamburgeru zubići. Zdravo. Trebaju mi tvoje oči. Hvala puno. Ovi oči će odlično izgledati na mom hamburgeru. A sada treba dodati nešto ljuto. Ne mislim samo na ukus. Ovo će biti rogovi. Divno. Cool. Sad ću vam pokazati šta je zaista cool. Uzimam dasku, stavljam pljeskavicu i pržim je. Uradit ću to uz pomoć struje. Da, uključujem. Divno. Ja sam tako pametna. To je najbrži način spremanja. Gotovo. Stavljam sve na lepinju. U redu sam. Jesi li sigurna? Cool. A ovako? To je bolelo. Ne osjećam ruku. Jao. To je dobra ideja. Ostavit ću tako. Samo ću dodati tajni sastojak. To je moj virus. Obožavam ga. Lepota. Fuj. Ja ću koristiti kečap. Obožavam ga jer liči na krv. Ne smem da jedem to. Ovo je za ukras. Ostalo je dodati oči. I to je to. Napravila sam pauka. Mala, možeš da probaš? Što? Je li ovo ruka? Mamice? Fuj, neću to jesti. Ne sviđa ti se? Pa dobro, ostavit ću to sebi. Ovaj hamburger izgleda mnogo slađe. Moram ga probati. Zašto je tako čudan? Je li to sirova pljeskavica? Užas! Nadam se da će posljednji hamburger biti bolji. Prvo ću probati nogicu. Sviđa mi se. A kakav je hamburger? Wow, divno. Dakle, pobedila je Wednesday. Čestitam. Da, znala sam da će pobjeda biti moje. Kakav užas. Moja frizura. Šta se smete? Ovaj put želim tortu. Hajde. Šta? Torta? Jao, izgubila sam. Sveža krv. Važi. Lako. Jao. Dakle, ja počinjem da kuvam.
Moram napraviti kore za moju tortu. Treba će mi par jaja. Stvar, nemoj se igrati sa mojim alatima. Koliko puta još da ti kažem to? Hajde, radi nešto korisno. Ma daj, nemoj da se ljutiš. Izvoli. Možeš da skačeš malo. Kako slatko. Mislim ružno. Dakle, nastavljam da kuvam. Treba sipati malo brašna. Stvar. Ovo je već previše. Marš. Što je to? Jel me udaraš? Sad ću te pojesti. Wednesday, šta je to bilo? Nije bitno. Dakle, nastavljam. Sipam mleko. A zatim dodajem latice crne ruže. To će obojiti moje testo. Ostalo sve dobro promešati. I ispeći. Tako je. Sad čekaj. Sad ću ti pokazati divnu tortu. Imam knjigu sa vampirskim kulinarskim receptima. Ok. Da, sve jasno. Mogu da počnem. Razbit ću par jaja. Dodati malo brašna. I našminkat ću se usput. Zatim sipam mleko. I naravno jestive boje. Odlično. Ostalo je sve to promešati. Oho, kako brzo. Gotovo. Sada sipam testo u kalup. I stavljam da se peče. To je knjiga vampira. Možda ću naći nešto korisno unutra. Jao, kako je sve komplikovano. Ništa ne razumem. Bolje da uzmem gotove kore. Da, odlično. A sad ću dodati so i šećer. I marshmallow ću dodati. Gotovo. Zombi, šta je s vampirom? Ojoj. Ja ne znam. Hoćeš da je vežem? Dobro. Šta ste uradili? Hej, oslobodite me. Ko je to uradio? Čiju krv da popijem? Dobro, šta je s mojim korama? Spremne su. Odlično. Stavljam fil, a sada najukusnije krv. Želim da probam. Mogu da ti platim. Nadam se da će mi se dopasti ukus. U redu, nastavljam. Moja torta će biti sa ukusom jagoda. Napravit ću rupicu. Prelepo. I sipam sve na tortu. Da. Obožavam kad teče krv. Ostalo je dodati dekoraciju i to je to. To je glupost. Sad ću vam pokazati kako izgleda prava torta. Crna boja je najbolja. Sad ću dodati malo fila. Tako je. Ostalo sve izravnati. Odlično mi ide. A sad će mi trebati par kostiju. Miriše dobro. Prvi sprat će izgledati ovako. Drugi sprat će biti sa paucima. A treći u obliku monstruma. Da, moja torta je spremna. Gde je nestala jedna kost? Zombi, šta radiš to? Vrati mi to. Odvratno. Kako da stavim to na tortu? Pa dobro, a možda mala neće primetiti. Torte su spremne, a znači možemo ih probati. Zombi, nisi stigao ništa da napraviš? Sad ću. Sad čekajte. Da, sad mi treba fil. Nacrtat ću mozak. Odlično. Ostalo je preliti sve sirupom i to je to. Probuj, Britney. Prijatno. Torte su spremne. Ovo je mozak. Plašim se da ga jedem, ali moram da probam. Nadam se da neću postati zombi nakon toga. Jedno pače. Jao, ne
sviđa mi se ukus, ne mogu. Idemo dalje. Uj, šta je s ovim? Povratit ću, a ne. Bolje da probam ovu crvenu tortu. Izgleda slatko. Wow, kako lepo. O, i ukusno. Baš mi se sviđa. A dakle, ova torta je pobedila? Da, ona je sunce. Šta želi malo ovog puta? Ja želim mlečni koktel. To je lako. Moram razmisliti. Ja ne znam da mislim. Dakle, počet ću. Ne diraj moje mlijeko. Dakle, čujte moj recept. Sipam mlijeko u blender. Zatim dodajem čokoladni sladoled. A zatim ću koristiti tajni sastojak. Ovo je ugalj. Da. To će stvoriti savršenu crnu boju. Odlično. Izmrvila sam sve tablete. Sad ću to sipati u blender. Gotovo. O da, kakva divna boja. Skloni se, zombi. Moj koktel je spreman. Sipat ću ga u ovu lepu čašu. A zatim ukrasiti šlagom. Zatim ću ubaciti slamku. I dodati malo ukrasa. O da. A malo sirupa od jagoda. I to je to. A moj koktel je spreman. Svaka mi čast. A moj koktel će biti mnogo bolji. Prvo ću sipati puno čokoladnog sirupa na tanjir. Odlično. A zatim ću umočiti čašu ovaj sirup. Wow, pogledajte. Ova čaša izgleda prelepo. U blender ću staviti ovu sočnu lubenicu. Nekoliko crvenih papričica. I paradajz može da se stavi. A sada treba sve promešati. O, kakva lepa boja. Sipam sve u čašu. Dodajem šlag. I crne konfete. Oni nikad nisu suvišne. A ovaj žele leteći miš je divan. Zalepit ću ga na šlag. Ubaciti slamku. I to je to. A moj savršeni vampirski koktel je spreman. A zombi, šta radiš? O, jao, tačno. Opet sam zaboravio. Dobro, ne treba mi blender. Ja ću koristiti Sprite. Odlično. Sada sipam to u čašu. Tako je. A sad mi treba sladoled. Zeleni sladoled. Eto. O, i ja mogu ukrasiti svoju čašu. Koristit ću sirup od jagoda. Žele mozak je divan. Ali pravi mozak je bolji. Tako je. Dodat ću još puno žele crva. Eto, ja sam završio. Odlično, započinjemo degustaciju. Wow, svi kokteli izgledaju super. Probat ću prvo ovaj. Oho, sviđa mi se. Svaka čast. A šta je ovo? Jao, fuj, to je odvratno. Jedva sam progutala. B, to je ružno. Oho, koliko veliki i težak koktel. Nadam se da će mi se dopasti ukus. Jao, fuj, odvratno. Pobedio je zombi. Ja sam pobedio. Jeste čuli? Eci, peci, pec, ti si mali zec. To ja sam prva. Otvaram. O, ukusna čokoladica. Jao, šta je s njom? Tako je mekana. Šta da radim sa njom? O, shvatila sam. Treba je ohladiti. Dakle, prvo ću preseći omot. Ovako. A vidi, a sad istiskam čokoladu na led. Napravila sam čokoladno ukusno srce.
O, baš je lepo ispalo. Da, to je odlična ideja. A sad ću ga probati. Prelepo. A šta je kod tebe? O, i kod mene je čokolada, super. Jao, ali smrznute. Ne mogu je zagristi. Možda ovako da probam? Ili ovako? Hajde, lomi se, glupa čokolada. Jao, neće. Dobro, onda ću je samo lizati. A ja ću raditi različite figurice. Naprimjer, cvetić. O, kako lepo. I mnogo ukusno. Oduševljena sam. Da vidimo. Nudle, to je dobro. Sad ću ih pojesti. Jao, šta je to? Moje nudle su smrznute. Joj, ne mogu da zagrizem. Drvene su. A šta je kod mene? O da, blago meni. Dobila sam vruće nudle. Takve i trebaju biti. Baš su ukusne. Jo, šta se dešava? Sva gorim. Nudle su bile jako ljute. Jo, moji štapići. O ne, ponovo gorim. Jao, prestani. O, otopila si moje jelo. Cool. Baš je ukusno, hvala ti puno. Mešam i ovo je moje. Opa, to je pizza, super. Otvaram. O da, vruće. Prelepo. Jedva čekam da je probam. O da, kakav miris. Joj, a ukus je još bolji. Odlična pizza. Poješću još pače. A ti pogledaj šta je kod tebe. To i kod mene je pizza. Ali je sva prekrivena ledom. Šta da radim? Da je jedeš. Ali drvene. Kako da je jedem? Ne mogu čak ni pače da uzmem. Hajde bre, glupa pizza. Jao, tako sam gladna. Hoćeš? O da, hvala. Baš je ukusna. Pitam se šta smo dobili ovaj put? Ja sam pobedila, otvaram prva. O, to je neki slatkiš. Izgleda ukusno. Ali šta je to? Da li znaš možda? Nemam pojma, a šta je kod mene? O, lizalica. Baš je velika. Probat ću je. Jo, moj jezik. Zalepio mi se jezik. Pomozi mi. Vuče mi sve snage. Ne mogu. O, znam. Čaša vode treba da pomogne. Tako je. Odlično, uspelo je. Jo, sad me boli jezik. Ali hvala ti. Drago mi je što je sve u redu. Dakle, šta je kod mene? O, to je tečna karamela. To je mnogo dobro. Uzet ću slamku i napravit ću mehurić od karamele. Lepota. Da, to je baš ukusno. Hoćeš? Ne, hvala. Sad ja ili ti? Hajde ti. Dobro. O, kod mene je hrana iz meka. Pitam se šta je tamo? O, to su nagice. O, da, sad ću da ih probam. Juj, kako vruće. Moram ih ohladiti. O, da, prelepo. A šta je kod tebe? Sad ćemo vidjeti. Što? Kod mene je kutija sa nagicama, ali šta da radim sa njima? Jasno, to su zaleđene nagice. Kako ću ih jesti? Joj, baš su čvrste, ne mogu da zagrizem, šteta. A ja uživam. Smislila sam šta da radim. Stavit ću ih u peglu za kosu i malo sačekati. Cool, uspelo je. Vidi, sad moj nagec nije ništa gori od tvog. Ja sam genije. Mogu li ja da počnem? Hajde, ne gledam. Wow, kokteli.
Hej, vidi. Što me plašiš? O, kako zanimljivo. Sad ću... Hej, šta je to? Smrznuti koktel? Kako ga piti? Možda ću ga moći da izvadim. O, tako je bolje. Ješću ga kao sladoled. Super. Oduševljena sam. Pa dobro, sad ću ja probati svoje piće. O da, koktel je prelep. Super, zadovoljna sam. Da vidimo. O, vafle sa sirupom i maslacom izgledaju prelepo. Njihov miris izluđuje. Nož. Viljuška, odseći ću pače. Jedva čekam da probam. O, divno, oduševljena sam. A, kod mene su? Jao, smrznute vafle. Drveni su. Kako da ih jedem? Dobro, pokušat ću da ih isečem. Ne, nož nije pomogao. Pa dobro, onda ću uzeti testeru. O, što to radiš? O, moram se zaštititi. Sad ću iseći ove vafle. Da, tako je. Sad ih mogu probati. Jao, čvrste su, ali i poješću ih. Joj, kakvi zanimljivi uređaji. Za početak napravite mi kajganu. To je lako. Radi, gledajte, mogu da uvećam predmete. Znam i ja spremati kajganu. Šta više znam kako da je učinim lepšom. Treba koristiti poseban kalup. Moja kajgana će biti u obliku zečje njuške. O, sad ću testirati ovaj uređaj na jajatu. Gledajte, smanjuje se. Zašto? Čudno. Očigledno sam pritisnuo nešto pogrešno. Pokušat ću ponovo. To radi. Da li se to sigurno može jesti? Naravno, to je prava naučna revolucija. Devojke, ne ometajte me. Sad ću napraviti kajganu od ovog ogromnog jajeta. Pogledajte kako je to cool. Još nikad nisam vidio tako veliko žumance. Uzalud ste odlučili da eksperimentišate sad. Ne postoji ništa bolje od klasičnog recepta za kajganu. Za početak jaje treba razbiti u specijalan kalup, a zatim staviti ih u kipuću vodu. Dalje ide avokado. Treba ga iseći i napraviti svoj omiljeni sos od njega. To jest guacamole. Namazat ću ga na tostove. Pogledajte kakva lepota. Ostalo je ukrasiti to sve rotkvicom. Kompletan doručak je spreman. Moje najveće na svetu kajgana također izgleda dobro. A sa kečapom će postati još bolja. Ali moje jelo je najslađe. Gledajte, to zaista liči na zeca. Zanimljivo. Wow, kajga na obliku zeca. Ne samo da je lepa, već i ukusna. Jane, svaka čast. A sad ću probati Emino jelo. Njeni sendviči izgledaju čudno. Fuj, to je avokado, mrzim ga. Profesore John, ostali ste samo vi. Previše prosto. Ali napravio sam naučno otkriće. Jane, čestitam, tvoja kajgana je najbolja. Super! Hvala na pohvali, Leo. Izgleda da je Leo pripremio novi zadatak za nas. Tako je, ovaj put spremite salatu za mene. Lako. Dobro. Salata? To nije teško. Salata se mora praviti od svežeg povrća. Sad ću ih odmah uzgajati. Koristit ću eksperimentalnu farmu. Seme se treba dobro zalivati. Tako je. Profesore, izgleda da ste pretjerali sa vodom. Jao, tačno. Moram hitno obrisati ovaj potop. Ne želim da moja salata bude začinjena prljavom vodom. Uspeo sam. Pogledajte, dok smo pričali, salata je porasla. A vreme je da je osečem. Dalje mi treba hleb.
Treba mi malo hleba da stavim na njega pasulj sa paradajz pastom. A sa ovom figuricom dinosaurusa ću ukrasiti svoju salatu. Pogledajte, ovo je prava naučna instalacija. A šta vi sedite? Jane, počni da spremaš. Tačno, veoma zanimljivo pričate o svemu. Dakle, uzet ću krastavac i malo paprike. Smatram da je u salati najbitnije serviranje. Moje salate će biti u obliku slatkog kućeta. Gledajte, je li čin? Mnogo, bravo. A vi niste se čak ni setili sosa. Pavlaka je savršen dodatak za svaku salatu. A nju ću prvo staviti u tanjir. A dalje ide mleveni crni hleb. Izgledat će kao zemlja. A sad ću napraviti prelepe cvetove od povrća. Oni će rasti iz ove zemlje. Eto šta znači originalno serviranje, a ne ovaj tvoj pas. A vreme je da odlučimo čija salata je najukusnija. Profesore, vi ste prvi. Dinosaurus je super. Izgleda da je napravljena od čokolade. Probat ću sve ostalo. Fuj, pasulj. Ne, odvratan je. Ma, nemaš ti pojma. Jane, tvoj pas je baš sladak. Ni salata, ni loša. Da, trudila sam se. A vreme je da probam Emino kulinarsko remek-delo. Napravila je celu baštu. Fuj, crni hleb zaista ima ukus zemlje. Ne sviđa mi se. Odvratno. Najbolju salatu je napravila Jane. Čestitam na još jednoj pobedi. Kao dete obožavao sam da se vrtim na stolici. Dosta. A vreme je da nešto popijem. Želim kafu. A bit će ti kafa? To je lako. Točno, imam ideju. Za pravljenje kafe ću koristiti uređaj koji sam nedavno sastavio. Taj aparat je za stvaranje različitih mešavina. I sad ću ga testirati. Ovdje treba biti što pažljiviji. Zrna kafe ću sipati u veliku epruvetu. Zatim treba to staviti pored vatre. Tada će se kafa skuvati. Temperatura raste. Dakle, uradio sam sve kako treba. Gledajte, kafa već teče. Odlično mi ide. Svaka čast. Kafa pre svega mora biti ukusna. A šta svi vole? Tako je, kokosi. Tačnije, kokosovo mleko. Da biste ga spremili, morate iseći kokos i izvaditi pulpu. A dalje to treba iseći na male komade i staviti u blender. A mleko je spremno. Dalje mi treba bela čokolada. Treba je staviti u mleko i rastopiti. Ostalo je još malo. Ostalu čokoladu ću narendati za ukras. Kada moja prelepa kafa bude u čaši, ukrasit ću je voćem i čokoladom. A bit će vrlo ukusno. Samo što to nije kafa. Kafa mora biti tamna. Dakle, obavezno treba čokolada. Preliču čokoladnu kuglu vrućim mlekom. Ovo mnogo više liči na kafu. Leo, vreme je da izabereš pobednika. Šta je profesor spremio? Fuj, kako gorko. Ne, uopšte mi se ne sviđa. Očigledno kuvanje nije za mene. A šta je kod Eme? Nije loše. Ali kakve su to suve bobice? Uopšte nisu lepi. To je samo ukras. Jane, ostala si ti. To je predobro. Čestitam na još jednoj pobedi. Najbolja si. O da, ja sam pravi kuvar.